Ne znam da li je bitno to, gdje se poste slaže, pa da znamo dva zapisnika. A ne znam nijem. Šta vi još sad imate raditi? Osam veša kad završi. Imamo se rinu. Beto, gotovo. U dva sedma. Ne, ne, da. Se vodite lice, pa ti ide. E, dobro, dobro. Ajde. Ja ne govaram. Ti ne odgovaraš, znam to. Ne govaram i ne krata oči. Ne. Evo, to su naše palčići.